prisilio da mu se podam. Pošto me je prisilio da mu se podam. Pošto me je silovao. Taj čovek u plavom svilenom kimonu smeo se podrugljivo dok je posmatrao mog vezanog muža. Koliko je morao biti užasno kao muža. Ali makoliko se očajnički borio, konopac je sve više desecao njegovo telo. Gotovo nešto sam pokušao da potrčim ka njemu, ali me taj čovek isto trenutka obori na zemlju. Baš u tom obnovinju ugledah u očima moga muža jedan sjaj koji se ne može opisati rečima. Čak i sada kada se sjetim njegovih očiju uzvrti na vijezdu. Pogled moga muža u tom trenutku, moga muža koji nije mogao ni reći da kaže. Pokazao me što osjeća. Taj sjaj njegovim očima nije bio ni žaljen. Posle izvesnog vremena vidio da je čovek u plavoj sviljenoj odeći otišao. S naporom se podigao sa babusovog lišća i zagledao licem od muža. Njegov pogled bio isti kao i ranije. U hladnom izrazu prezira bilo još i mržnje. Ne znam da opišem kako mi je tada bilo. Dok mi se srce cepalo, podigao njegov mač. Taki hiko, rekao. Pošto se sve ovo dogodilo, ja ne mogu dalje da živim s tobom. Odlučila sam da umrem. Odlučila sam da umrem. Kada je čuo ove reči, s naporom pokrenuo se. Što su mu usta bila zapušena da išće glasno se nije mogao čuti. Ali je odmah shvatih njegov pogled. Prezivući me kazivao. Ubi me. Ubi me. Ubi me. Ubi me. Ubi me. Kimono boje orgulana. Zarih maču njegovu ljubu. Istaknu mi suza. Neka bledu njegov svetlost. Probijala kroz gusti škedrova i bambusa i padala na njegovo bledo lice. Nisam imala hrabrosti da umrem. Pokušala sam na više načina da se ubijem. Nemajući hrabrosti da umrem, ja još živimo bezčešće. Ubila sam Božinog muža. Naposlao me razbojnik. Šta mogu ja da učinim? Šta bih mogla ja? Ja. Šta bih? Kako to da si imala hrabrosti da ubiješ njega? Da li je to zaista bilo silovanje? Zašto si izneverila muža?
Kakav je vaš status u braku bio, a? Zašto vi mislite uopšte da ste obeštašćeni? Zašto vi niste imali dece? Da li si makar malo uživala? Da li je to zaista bilo silovanje? Zašto si ga ubila? Da li si makar malo uživala? Verujete li vi u Boga, a? Mislite kako je bilo vaše život da ovo smatrao silovanje? Jeste vi uopšte govorili s Da ste mogli braniti njega? A gde su vaše roditelji? Verujete li vi u Boga, a? Zaista bilo silovanje? Da li ste uživali To zaista bilo silovanje? Verujete li vi u Boga, a? Da li ste uživali? Zaista bilo silovanje? A gde su vaše roditelji?